Od nastanka civilizacije do danas ljudi su bolovali, a drugi ljudi su ih lečili. Istorijske i tradicionalne vrednosti lečenja ljudi postavio je otac medicine Hipokrat koji je živeo u 4. veku pre nove ere. Hipokratova zakletva se smatra činom uvođenja lekara u praksu. Ona je postavila temelje modernim shvatanjima etičkog ponašanja lekara koji brinu o zdravlju ljudi. Nakon svetskih ratova, uočivši velike propuste lekara koji su zastranili u svojoj profesiji, Ženevskom deklaracijom tekst zakletve koji je najpre bio napisan na grčkom jeziku, a kasnije preveden na latinski, modifikovan je do današnje moderne verzije. Hipokratova zakletva postala je deo diplomske ceremonije na studijama medicine. U času kada stupam među članove lekarske profesije, svečano obećavam da ću svoj život staviti u službu humanosti. Prema svojim učiteljima sačuvat ću dužnu zahvalnost i poštovanje. Svoj poziv ću obavljati savjesno i dostojanstveno. Najveća briga će mi biti zdravlje mog bolesnika. Poštovat ću tajne onoga koji mi se poveri. Održavat ću svim svojim silama čast i plemenite tradicije lekarskog zvanja, moje kolege će biti braća. U vršenju dužnosti prema bolesniku neće na mene uticati nikakvi obziri, vera, nacionalnost, rasa, politika ili klasna pripadnost. Apsolutno ću poštovati ljudski život od samog početka. Pod pretnjom neću popustiti da se iskoriste moja medicinska znanja suprotna zakonima humanosti. Ovo obećavam svečano, slobodno, pozivajući se na svoju čast. Pod Hipokratovom zakletvom svi lekari, tehničari i kompletno medicinsko osoblje u stanju budnosti i pripravnosti bili su spremni da se upuste u borbu protiv koronavirusa. Nepoznati virus kosio je planetom ljudske živote, a zdravstveni radnici širom sveta, obučeni u skafandere sa vizirima, maskama, naočarima, sa rukavicama na rukama, danima i satima brinuli su o najugroženijim pacijentima. U trenutku kada je proglašeno vanredno stanje, 15. marta evidentirano je 48 zaraženih u Srbiji. Grad Kragujevac je dugo odolevao koronavirusu. Preduzete su sve mere predostrožnosti kako ne bi došlo do zaražavanja. Institut za javno zdravlje bio je od samog početka na usluzi građanima. Iskustva zaposlenih govore da je njihov rad bio veoma naporan jer su svakodnevno bili u kontaktu sa ljudima. U jednom trenutku odgovarali su i na 700 poziva dnevno. Sjećam se kad je krenulo to da ja tada u tom momentu nisam bio u institutu, bio sam na ispitima na fakultetu, onda su mi javili da stižu instrukcije da se kreće u borbu protiv virusa, brzo sam došao, organizovali smo se vrlo brzo. Tu imate tri faktora, kadrovi, opreme i prostor, znate, morate u startu da reagujete brzo, na sreću ili nesreću, kako da kažem, imamo mnogo velike iskustva od NATO agresije preko poplava i ostalo sa vanrednim situacijama, ovo je nešto novo, ovo je zarazni materijal, ili agens, kako bi rekli, koji gde mora da se brzo organizuje, da se snađete. I ono što je bitno reći, a to je da su ljudi sa velikim entuzijazmom pričali svemu tome, radili od ujutru do uveče, čak i posle 22 sata su odlazili kući, nosili mobilne telefone, ove službene sa njima, pa i od kuće odgovarali na pozive, gde su ljudi pitali sve i svašta, uplašeni, u strahu i tako dalje, tako da je to trebalo izdržati. I svaka čast ekipi sa epidemiologije koja je taj mart i april praktično najveći udarac tada je bilo, ne znate šta vas čeka, u strahu, mora da pokažete znanje, znači veliki napor, velika ljubav prema poslu i taj entuzijazam koji, kažem, je krasio sve ovo vreme. Niko nije pitao nikada u nijednog momenta će to da bude plaćeno, da će to preko vremeno, ili će to da bude neka stimulacija, niko to pomenuo nije. Znači, i s te strane svaka čas i vrlo se ponosim ekipom i sa epidemiologije i sa mikrobiologije, odnosno mi smo kasnije krenuli da radimo sa laboratorijom, da smo organizovali i tako dalje, i tu je ista situacija bila, entuzijazam, ljubav prema svom poslu, dajte da za naš narod damo sve što možemo da uradimo, da obaveštavamo narod. Mi smo jedini u Srbiji praktično preko onih aplikacija obaveštavali svaki dan šta se dešava i tako dalje. Tako da sve kad saberete taj te impresije od prvih prva dva, tri meseca jesu ljubav prema poslu, požrtvovanje, entuzijazam, jedan mir koji je kod njih jako, su svi bili malo uplašeni i tako dalje. I ono što je bitno, to je to sa porodicom, taj odnos, bar kroz mene gledano, vidim i drugi i tako dalje, tu smo se svi organizovali nekako
ja bar da se sklonim od porodice, znate, da se nekako napravim otklon od toga, da budem sam, da kad dođem u kući dezinfikujem sve što treba, sve ona pravila što smo pričali, tako dalje. Mediji su svakodnevno obaveštavali građane o tome šta se događalo na terenu. Ja sam 20 godina već u Institutu za zdravlje Kragujevac i nismo nikada imali toliku pošast koja je toliko dugo trajala, koja nas je toliko dugo iscrpljivala. Mi smo radili bukvalno po ceo dan, bili smo upravo vreme raspoređeni tako da su bilo i više od 12 časova zadržavanje na poslu. Kasnije smo se već i mogli da napravimo neke podjele na smene, ali uglavnom je to sve bilo hipotetički jer je priroda našeg posla bila takva da je tražila angažovanje svih nas u tom trenutku, tako da taj prvi talas koji se dogodio je zaista bilo nešto najstrašnije u karijeri. Pričat ću sa mojim starijim kolegama koji su preživjeli i puno stvari pre toga, da zaista nikada nije bilo takvo angažovanje zdravstvenog sistema u smislu javnog zdravlja, da kažem na prvom mjestu, da nije bilo bukvalno od 72. godine od epidemije variole vere. Cela služba epidemiologije bila je u stanju pripravnosti. Epidemiolog Ružica Tanacković bila je zadužena za kontakte sa građanima koji su intenzivno tražili savjet i pozivali Institut za javno zdravlje. Od ranog jutra, znači od dolaska na posao, već su zvonili telefoni, mi smo non stop bili u komunikaciji sa ljudima, non stop smo, znači, delili savete, mere koje treba da preduzimeju da bi se zaštitili sebe i svoju porodicu, i to je bilo zaista iscrpljujuće, jer non stop trebalo se javljati na telefone. Sem toga, ljudi koji recimo i nisu bili nigde, nisu putovali, ali dobijali su neke tegobe, oni su se javljali za savete. Zaista je to bilo iscrpljujuće i teško i nama da to prihvatimo. I kod nas je izvesna doza straha postala u tom, znači, startu. Otprilike jedno desetak dana svi smo bili u tom nekom strahu od zaraze i od toga da mi se zarazimo, da prenesemo našim porodicama. Međutim, već kasnije, znači, prosto smo ušli u tu neku brzinu i od tih silnih obaveza više strah je potpuno i nestao. Mi smo samo razmišljali kako to da zaustavimo na sve moguće načine, kako da sprečimo, a maksimalno smo se svi angažovali. Radno vreme je počinjalo 7, ali telefoni su recimo zvonili od 6. Mi smo već i te telefone dežurne nosili kući, tako da smo se javljali i znači u 5 sati ujutro ako nas zovu, čak i noću smo, naravno do 10 sati je trajao radni dan, ali nosili smo telefone i kući, pa smo se javljali u tokom noći. Znači, bukvalno je, hajde da ne kažem baš 24 sata, ali sigurno 20 sati je trajao taj radni dan. To jeste bilo naporno, stvarno, i iscrpljujuće psihički pre svega, pa zatim i fizički, ali eto, nekako nas je prosto vuklo nešto. Pretpostavljam da i ta neka odanost poslu na neki način i prosto borba za zdravlje pojedinca, odnosno svih ljudi, da nas je to teralo. Ljudi su bili u panici, dobiju temperaturu, mislim, potpuno 37,5 recimo, i odmah hvata panika, niti su gde išli, niti su imali neke kontakte recimo zadnjih 2 nedelje, apsolutno ništa, ali čuli su da korona može da se prenese na bilo koji način i potpuno je to, mislim, ta panika ljude terala da malte ne dožive neki psihički slom. Oni su jednostavno dobijali napade panike, tražili su pomoć, plakali, molili, pomozite mi, ja hoću da se testiram, ja imam koronu, sigurno je to su simptomi, oni čitaju po internetu svašta. Mi prvo o koroni ništa nismo znali, znači mi smo prvo morali da se upoznamo šta to znači biološki nivo sigurnosti 2-3, prosto smo insistirali na edukaciji ljudi, znači da se prvo tim obuči, da se tim ne zarazi, redovno se kontrolišemo. S druge strane, porodice jesu zabrinute, ali mislim
da i nemaju toliko razloga zato što smo mi najobučeniji, znači najmanja je mogućnost da se mi zaražimo unutar laboratorija, smo obučeni i da koristimo ličnu zaštitnu opremu i kako da je slačimo, tako da prosto mislim za naše porodice da nema opasnosti, a oni sad brinu pa brinu, mislim to je negdje i normalno. Znate šta, ne razmišljamo mi ni o posljedicama, ni o problemima kod kuće, u trenutku kad uđemo ovde, odradimo svoj posao, izdrži se, prosto se izdrži, jednostavno mi već sad mesecima radimo, navikli smo, znamo šta nas čeka, nemamo neki problem sa tim. Nemerljivu ulogu u radu tokom epidemije koronavirusa imali su medicinski tehničari koji su se lavovski borili sa obiljem posla, a koji su danonoćno radili na uzorkovanju, obilasku COVID centara i ažuriranju podataka. Iako nisu položili Hipokratovu zakletvu na kraju školovanja, koja moralno obavezuje, oni su tokom pandemije pokazali visok stepen profesionalizma, morala, humanosti i ljudskosti. To je za nas bilo u početku jako teško, iz razloga što je, iako smo sa dosta velikim iskustvom, nešto što je novo uopšte ušlo u populaciju, sam početak je bio dosta težak. Počeo od toga da smo morali se snalazimo za ličnu zaštitnu opremu koju u startu nismo imali. Sva sreća što smo imali zalihe koje su bile od tičije gripa, od ebole, pa smo mogli da iskoristimo u tu namenu. Kasnije je već država krenula da nas uredno snabdeva. Imali smo tu sreću da smo čitavo vreme uspjeli, cijela ekipa koja je radila, da ostanemo, da ne obolimo, da uopšte ne dođemo. Čitavo vreme smo bili u kontaktu sa zaraženim, a do bolesti nije došlo niko od jednog našeg radnika. Ja sam 36. godina radnog staža, susretao sam se sa svim tipovima slične ovoj koroni, počeo ptičija gripka, SARS-a, šta znam, sve od samog početka smo tako, ali sad, s obzirom da je ovaj nepoznat virus, je stvarno bilo u početku mnogo, smo se, ne znate šta vas čeka. U početku to stvarno niko nije shvatao tako ozbiljno i nismo razmišljali da će biti tako kako je bilo. Mi smo bukvalno već od 15. marta bili po ceo dan ovde, išli smo u bolnicu, ja i on smo išli na uzorkovanje COVID-e. Prvi susret sa oblačenjem, slačenjem, mi smo imali ovde edukaciju kako da to radimo, ali kad se nađete na terenu to bude mnogo teže. Prvo smo išli na infektivno odeljenje jer jedino to bilo COVID baza gde su dolazili ljudi i tu smo uvek išli jako teško, mislim, tek kad se nađete tamo vidite koliko to bude ozbiljno. Prvo ta oprema koja je za oblačenje i neka kolika treba da se svučete, mislim, unutra budete, presvučete se dva puta minimum jer idete se jednog na drugi kraj infektivne klinike koja je s jedne strane, prolazite čisto pa morate ponovo da se oblačite. Opet slačenje, pacijenti u teškom stanju, mislim, stvarno je bilo teško. Dok to nismo malo se uhodili, kasnije je bilo i više COVID odeljenja, pa smo morali na svako, znači po dnevno se presvučemo, minimum nas dvoje, podelimo se po 3-4 puta. U početku je bilo nas 12-ak, koji smo danonoćno bukvalno radili. To je trajalo, Boga mi, do pre mesec dana. Pre mesec dana su nam izašli u susret tako što su nam primili još 3 mlada lekara i 4 tehničara koji nam sad isto onako baš punom snagom pomažu. A ja radim na uzorkovanju ovih koji su oboleli, sumnjivih na potencijalnih obolelih ljudi. Od samog početka baš sam ja ta ekipa bila, prva ekipa smo bili, ja i koleginica Goca. U početku jeste bilo dosta straha i znate da idete da, i s obzirom da je bilo dosta obolelih, ne znate šta vas čeka, ne možeš na osnovu anestetičkih podataka, vi znate otprilike da li je to ali nije, ali ipak strah je postojao. Mi smo se susretali na infektivnom da su ljudi dolazili, da su im preminuli najbliži, a nisu smeli da idu na sahranu.
Mislim, bilo je ograničeno mali broj ljudi, ljudi očajni dođu gore da bi tražili ili dolaze ovde da bi tražili savet od naših lekara kako da stignu, mislim, roditelju, nije bilo varijanta. Mislim, i to su teški trenuci s tim ljudima, ne znaš kako drugčije da na odeljenjima su bile porodice i to je strašno. Su svi ti rezultati stizali kasno, da ne bi ostajala ovde posle 10, jer je smena bila do 10, druga, onda sam ja to sve znala u sitne sate, da kući istriježiram, da odvojim pozitivne, da ih sortiram po opštinama, da vidim da li su novo oboleli, jer kasnije kad smo već imali i ljude koji su po nekoliko puta testirani, da se ne bi dešavalo da te ljude ubrajamo kao novo inficirane, morali smo sve to da isortiramo. Bili smo bukvalo ceo dan ovde. Ja sam s porodicom i kad sam dolazio kući nisam smio da stupim u kontakt sa njima. Jer ipak smo se plašili, pošto imam troje malih unučića, nisam ih vidio po mesec dana. Na terasu im maknem malo i tako, a sa porodicom, eto, niko nije oboleo, svi smo prošli to, nadam se da je ovo već i pri kraju. Iz dana u dan povećavao se broj obolelih pacijenata, ali i preminulih ljudi. Najteže je bilo kada su bitku sa koronom izgubili ljudi koji su časno i humano obavljali svoj posao, posao zdravstvenih radnika. Imali smo priliku da vidimo da je 24 lekara samo umrlo od posljedica koronavirusa, da ne pričamo o tehničarima koji su bili u neposrednom, najbližem kontaktu, o drugim zdravstvenim radnicima koji su bili u svemu tome. Ono što je možda u ovom trenutku po meni nešto što ipak pokazuje da uvijek imamo ispade i svega, što i dan danas postoje te teorije zavere koje se pitaju da li uopšte postoji taj virus, da li treba nositi maske, da li treba prati ruke. Posle svega toga što se izdogađalo, posle svih žrtava koje smo podneli, postavlja se takve pitanje. To je ono što meni lično kao čoveku u ovom trenutku najviše smeta. To je posebno bolna stvar bila, jer do sad nijedna bolest praktično zarazna nije odnela toliko naših kolega. To su bili vrhunski stručnjaci, izuzetni ljudi i izgarali su na svom poslu i stvarno je to izuzetno bilo teško. Naravno, mislim, izuzetno je teško da svaki čovek premine od te bolesti, ali ovo je posebno jer su se ti ljudi angažovali oko drugih ljudi, dali maksimum od sebe i to nas je naročito pogađalo, izuzetno. Znate šta? To je tragično, znate, pogotovo kad vidite kolega s kojim ste do juče radili, sarađivali, kad ga vidite da je na respiratoru, da vidite šta se dešava, to je veliki stres, jer postoji mogućnost i vi da budete sledeći. Ja sam uvek se plašio da se tu neke greške naprave, da neko se ne zarazi i tako dalje. Srećom i znanje i malo sreće, to se nije desilo. Tako da smo izdržali taj juli mesec koji je bio ubitačan, čak i gori čini mi se nego mart i april, opet uz iste one karakteristike i osobine ljudi koji su zaposleni ovde, entuzijazam, ljubav, požrtvovanje i tako dalje. Veliko odricanje, odvojenost od porodice, strah, neizvesnost, ali i svakodnevno suočavanje sa obolelima i njihovim porodicama bilo je iscrpljujuće za ljude koji su se suočavali sa strahotama epidemije. Onda vam dođe i psihički ono da nešto osjećate pa mislite da ste se razbolali, znate, nešto vas kao grebucka pa kao kašljete pa nije pa jeste pa i od maske i tako dalje, onda imate i taj napad malo straha da li ste, da li niste i onda, kaže, mart i april se nisam viđao ni sa kim, tek posle toga u maju je krenulo povremeno da se vidimo, opet ono bez pozdravljanja, zagreljaja, nego kao poslovno da se s nekim sastajete i tako dalje. Pa onda ja sam nisam slavio slavu Đurđevdan, znači otkazali smo slavu samo sa decom tu u krugu, tako dalje. Sve to tada se dešavalo, te neke proslave, institut je imao slavu, nije slavio ovde, nego smo samo po centrima dali neku čast i tako dalje, tako da smo se svega odrekli, sve otkačili, samo da što više se posvetimo ovom poslu i doprinesemo da budu ti rezultati ko što jeste Kragujevac među najboljima u tom prvom udaru bilo. Strah je u svakom slučaju postojao, ali kažem, nikako nije bilo panike među
među nama. Mi smo se borili to na najbolji mogući način, koristili smo zaštitna sredstva. Moja supruga je također lekar ovde u službi higijene, tako da smo zajedno bili u svemu tome. Sa te, da kažem, ljudske strane smo upravo i nadam se i pokazali da jednostavno medicina se upisuje samo iz humanosti. I to je jedino ono što nas je držalo svo vrijeme, zaista briga o građanima Kragujevca i izgarali smo u toj želji da situaciju držimo pod kontrolom. I to je zaista bilo, kažem, u tom prvom talasu zaista je bilo sve onako kako smo mi želeli da bude. Najteže je bilo to odvajanje od porodice i taj strah koji ste imali, a koji niste pokazivali. Znači, vi kao ako ste na čelu firme ili ste na nekoj funkciji, vi ne smete da pokažete strah, mora da ih bodrite i svaki dan je bilo bodrenje sa naše strane, ajde idemo dalje, izdržite, borba traje i tako dalje. Znači, to je ono što mora rukovodilac svake firme, da poznaje svakog radnika u dušu, mentalni sklop svakog od njih i da znate ko, koliko i šta može da završi. Jer ako date nekom posao da završi mentalno i psihički, u stvari ne može, onda džabe ste to radili, problemu i on i vi. Tako da to je na rukovodicama glavno, da vi imate, naravno svaki normalan čovjek se plaše, da taj strah ne pokažete i poznajući sve radnike kakvi su oni, kakvi su im i porodice i tako dalje, ko ima malu decu, ko nema, sve to morate da izanalizirate, da bi upakujete i da dobijete rezultate koje smo mi dobili. Opet kažem, ja se izuzetno ponosim sa svim ljudima koji to rade, sa svim centrima, čak i drugim centrima koji su indirektno tu pomagali, davali tu logistiku i tako dalje. I onda vam naiđe jedan period malo danete dušom, onda naiđe opet juni mesec, kraj juna, kreće ponovo stampedo sa ogromnim brojem ljudi u Kragujevcu, što mi do tada se nismo sretali. Opet isto kreće nova akcija, a ljudi nisu stigli da se odmore, znate. Ja sam majka inače troje odrasle dece, meni su deca u Beogradu, ja sam tu s mužem sama. On se snalazio kako je znao, imao više je spremao ručak o mene nego što sam spremala ja njemu, jer na ručak skoro da nisam ni dolazila. Koliko dugo niste videli svoje unuke i decu? Pa decu nisam videla do pre mesec dana. Pre mesec dana, kad je pao broj obolelih ovde u Kragujevcu i kad sam eto otprilike procenila da mogu da dođu, ta sam ih videla. Imam dva mala, bada sam dva mala unučeta od godinu i po dana od 8 meseci, eto za to vreme ja sam ih videla jednom ili dva puta. Najteže je bilo kad moramo u sitne sate da pozovemo ljudi i kažemo da su pozitivni. To je bilo dosta teško. Drugo, dosta je teško bilo kad saznamo za mlade ljude koji su izgubili bitku sa koronom. U okruženju je bilo dosta ljudi koje ja lično poznajem. Jako teško, ali kako kažem, život ide dalje. Građani Srbije prepoznali su humanost i požrtvovanost zdravstvenih radnika koje su danima svake večeri u 20 časova sa svojih terasa, balkona i dvorišta tokom trajanja vanrednog stanja pozdravljali aplauzom. To je zaista nešto što u emotivnom smislu ispunjava čovjek. Što vam pokazuje da li ste na pravom putu, da li radite ono što treba. I zaista je tad u tom trenutku kad je cijela zemlja stala, ne samo naša zemlja, govorimo o ovo što je zemljska kuga, kada je sve stalo, kada su sve oči uprte bilo u zdravstveni sistem, kada je bila najvažnija stvar uopšte u zemlji da zdravstveni sistem opstane i da imamo što manje obolelih, zaista ta pažnja građana, ljubav i razumevanje nešto što je zaista ispunjavalo svakog zdravstvenog radnika. To je eto bilo eto posebno zadovoljstvo, prosto mislim, naravno i to nismo očekivali nikakvu zahvalnost ni od koga, naravno, jer to je naš posao u krajnjoj liniji, to smo izabrali. Ali to nas je posebno posticalo da se još više angažujemo koliko god možemo, naravno, u granicama naših mogućnosti, a jeste bilo veliko zadovoljstvo. Pod Hipokratovom zakletvom radilo je na hiljade ljudi u Srbiji. U ciklusu emisija koji je na programu Radio Televizije Kragujevac u narednim nedeljama razgovarat ćemo sa zdravstvenim radnicima u kragujevačkim ustanovama. Lečeći obolele i radeći na odbrani od zaražavanja ljudi, kroz danonoćni rad u teškim uslovima, ostajali su željni sna,
normalnog života i porodice, rizikujući sopstveno zdravlje i život.